я, может быть. Ты какой мази вообще? Вкусно почуешь. А, саду. А что-то содрали. Это любит. Ну, кажется, видите, мы уживаем, как у нас аж имя изотника. Я смысл, мама, перешла странно, а вот она. Ну, что, да смажешь его, ну, может, видишь, за полосок. И это. И кавица, и пивица, и... Так вот. Да-да. Окей. Okay. Пойди, я уйду, там на безавершего примут. Ты могу тебя ради зайти, давай ты чушь растили. Пам. Пам. Что си? Хвала комплименту. Nijako nisam dugo pekla. Zadnji put možda prije jedno 12-13 godina. I to isto bila pomoćnik. Nisam, ja pekla sama. Neku s didinu pomoć. Pa dobro i to nešto. Evo ti još malo mjesto. Da možemo zatvoriti. Onda ćemo ovak. Ne, sam ti pojedi. Dobro. Ima tu hrane. Možemo u cijeli onaj gore vidi ko vas počasti. A najbolje jelo dolazi će vap, diži bolje. Kupu salatu koji me svaki put podsjeti na varaždinske toplice. Joj, ne mi pričate o toplicama, oni naprave salatu, bog te, ono, nije jestiva. A ček, po bolnicama. Pa na nju je bila jestiva salata, ne znam kako u tebi nije, ali... Joj, bog. Nije, jak sam htjela još kupu se na stojnjačina. Eto, kavice, pivica. Kisela zelje, kisela zelje. Da li je bila sarma, mislim da je sarma. Kupu salata. Da. Da. Pardon, Piko, pozdrav. Joj. Samo mi jedemo domaći mrzlovac, mislim domaći. Da. Dragi... Doma spravljen. Da. I tako sad. Eto, draga, nešto, ja s tom uživam. I tako. Ja s tobom uživam, bez tebe nema. Bez tebe nema života. Polako, polako. Ovdje možemo zatvoriti. Tako da se ne vidim više kadru.
I sad, ko je veći, ko je manji, da vidimo. Ne imamo po poslu, da vam počnemo to grobno. Ovaj. Je. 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 Beba moja. Beban. To je isto napravljeno kao ono gore na trgu. Da. Kod kumice. Mislim da se tako nekako i zove ovaj. Nije promijenio ime. Mislim da ga neko drugi dvije. Sad ne znam. Kažem, tu informaciju još nisam provjerao. Rubel, to je jasno Rubel, ali da je neko drugi. Tu još informaciju nisam provjerao. Ali kod kumice, mislim, kod kipa je. To sam htio reći, nisam htio reći da se tako zove, nego da je kod kumice. Kod babica. Kaj je cura? Tako. Kako bi rekao da bi ovi čevapi ne dobro? Znači da je stigao 15%. Oho! Aha! Čini mi se da je kišica počela opet. Da ne bih da se kao. Po mene nešto piša ili kaka? Ja nisam ništa, sjetio sam što me ova flash svjetla okinula po očima. Pa dobro, gledaj.
Okej, pa sad sam to ugasio. Ti si čudna spodoba. Dok trebaš, onda ne radiš, a dok ne trebaš, onda radiš. O majke. Da mi baš materiju bez neka, a ne treba, to je znak da se dobro puni i tako. Evo malo kruha. Pesonja htio s nama se počastiti malo. Eto, ja vas pozdravljam. A u meni se da predijam da kasnije. Evo, a sad bi mogli jednu pivicu šiknut. E ljudi, ovo je prava stvar. Ne, ne. Ovo se samo bolesno draže ne može desiti. Nakon ovako obilnog ručka, dobro dođe ovako malo. Eko par pije pivo i kako im se to sad uklapnja u njihov kanal? Pa zato što je piva napravljena od hmelja i ječma. Tako je. Može se uklopiti. I pajcik. Živjela. Živjela. Živio. Ej, jo. Kaj? Bolje van nego unutra. Pazi Goga da ne bi piva dobila nogice. Ječem. Ječmin i slad. Dobro. I kruzla krupica, hmelj. Dobro. Tako da se sad baš lijepo. Je, samo pazi da ne bi piva dobila... Nogice prema stativu. Ti bježi od mene. Viš kako ovaj nuši. Ovaj cuca k ovom guzicu. Da mu malo pusti po vjetarca. Oj, neka ima spreje. Sprej na četiri noge. Samo ono osjeći prdi pa... Mi moja drži se za nos, ja gledam u nju kaj. Kaže, pa mali dok se veseli prdi. Ja gledam ono, okej. Super, baš mi to... Imamo malo čudnog pesekam. Dobro, mislim. To ćemo izgledati. Ne, to nećemo izgledati. Marija svi zna da postoje i čudni psi. Ima koji se vole mazit pa svira kova violina.
pita nego da hvala znači. Da. I tako, ljudi moji dragi, eto, uživamo. Ja i Gordana u pijeti. Na sveštanju koji put ima vjetrove, pa dobro. Pa imamo ga i mi. Hodamo gradom i za kino. Daj, nemoj. Šta sad? To možda ti da praži, ja ne. Ne, ma kako? Ne. Čuo sam ja i kod tebe i ti dobro sviraš. I ti dobro sviraš i ti ga je malo onako... I malo ga oblikuješ. Ljudi, iza svakog ručka jedna čaša pivice. Ili crnog vina, ako imate domaće pogotovo. To super dođe. Da. Joj, znaš šta, uživam s tobom i u pivi i u svemu, tako da ono. Ne znam što reći, tako da jednostavno... Dozvajno pahne. Ukoliko moja Gordana ne bude mahala rukicama, ko jučer? Skuva mi cura kavu i na kraju kaj. Dum. Da. I tako smo mi... Eto. Skoro dva dana zajedno. Eto, imamo zajednički život. Jesi to vidimo? Aha. A te pita tko, di si ti bila? U švaleraciji. E? U švaleraciji. Je, tak ti je to, draga moja. Dragi moji, hvala vam što gledate naše videe. Veseli nas nova minutaža. Da. Ponovo mi je 600 ton. Je. Kada sad skoro? Kada je 7 mjeseci? A čuj. Idući dan je pola mjeseca. A mi lijepo imamo... Podrgavanje. Mi imamo 600 minuta. Tako je. Planiramo to čak nekako... Ja računam da bi to mi mogli... Do kraja godine, možda, i 1500 do 2000. A gleda, sad to je jako teško, ne, koji se... Ali dobro, to je sad moj, da. Moj plan, ali kako... Ali gle, ja sam sretan da smo mi... S obzirom na ovo koliko sam do sad vidjela da je išlo, i ovi gle, sad 600 ljube, minuta... ja sam presretan da je to uopće, ja sam se bojao u prva tri mjeseca... Praktički, eto, to si me ti držala, da ti nisi bila toliko uporna i ono, u pozitivnom dijelu zakačila, da to sve ja bi možda u nekim stvarima, ono, znaš, ne bi odustao, ali bi možda sve, ono, u tri mjeseca, ja bi ga. I to ono. Znaš, ali kad se ti zapela, onda ono, ajde, volim te i sve to i radi tebe to sve radim i to, onda ajde, znaš. Tako da kažem ti. Sve je to okej, sve je to meni drago, ali neke stvari, ono. Joj, kako mi lijepo s tobom. Da. I tako ti kažeš da si uživala na klapnim pravim. Mhm. Da, bilo je lijepo, da. Čak i ne trebamo baš često nekud odat, nekud puno trošit. Dosta je da ovako dvomjesečno napravimo se piknik. Pa to sam ti ja rekao i na samom početku. Ti imaš puno stvari koje možeš napraviti džaba.
Da. Kožiš, to sam ti odmah na početku. Ne moraš ono koje neki ljudi misle, jo, ja sad moram potrošiti 4000 kuna, ne moraš. Ne moraš. Ti možeš jake dobra videe snimiti za 100. Cirka za 500 kuna možeš kupiti cijelu. Dobro, ono možeš za 500 ono, kuna možeš otići u trgovicu i snimiti 5 dobrih videa i eto ti stvar. Dobro, to je jedan vikend, da. Recimo, evo, svaki vikend možeš po Zagrebu snimati ili Liba. Po ovome. Odeš na jedan vikend, platiš ga recimo 500-600 kuna, nebitno. Snimiš video za 30 kuna, to si isplati. Za 30 mjeseci, za 30 dana snimiš toliko videa i ti si mjesec dana mirno. I ti ono koliko si potrošila, toliko vratiš u iličin. Sve se to da ako ti jednostavno napraviš balans, ali ako ono ideš, joj nemam videa, idem snimat sad nešto da preživim, ne znam, 2-3 dana, to je onda bacanje novaca. Da. Znaš. Tak da ono. Ako hoćeš da ti nešto postane isplativo, to moraš uložiti. Najprije uložiti, istina, dok se samo isplati. Istina. A najmanje 2 godine treba da postane nešto vidljivo isplativo. Istina. A onda polako opet istina, da. Te 2 godine nadograđivati, opet da se do 2 godine, jasno, pa do 4, pa to, do 6, pa do 10. I tek za 10 godina se može neki bolji isplativost, neka bolja vidjeti, recimo. Konkretno mislim za naše, da će se tek nakon... Računaj sada smo mi za 7 mjeseci 600 minuta stigli. Da. Stigli. Da. I za 6 mjeseci ne stigneš toliko te 2000. Da. Ne, pa ne kažem, ali da se baš konkretan onaj, recimo, ne znam, veliki pomak nekakav vidi. Dobro, vidi se i sad u 6 mjeseci, ali ja govorim dok postane nešto isplativo, baš da se da, ali ti moraš može živjeti od toga. Gleda, ali ti moraš shvatiti da, mora da svi youtuberi kao snimaju recimo, barom 10 godina prije nek što dobro, da, ali gledaš sad jednu zibari sa klincima. Ajmo realno. Da, ali ona sebe izreklamira zato što je i novinarka pa zna kako će. Ali gledaj, klince gledaju. Da. Bez ljutnje, ne želim nikog prozivati, ali ono, samo smo jednu osobu onako spomenuli u razgovoru. Ne želim nikog prozivati da ne bi se neki novinari našli uvrijeđeni ili ne daj Bože. Nego ja samo kažem, ona je takva i tako je to, ona na račun. Ali vidiš i Piko koliko ima pregleda. Znaš, ali to je ono, pretvorit kanal samo u hranu. Da. Ne. Je ona ima, ova Ana ima kanal samo valjda djeci namijenjen. Kao obiteljima nešto tako. Ali gledaš sad i recimo Filipa i Zagu. Njihov kanal je meni stvarno lijepo. Je, meni je to isto lijepo. Da. Imaš svašta, ono, a uživaš. Inspirativno, ono, baš. Da. Poučno za djecu. Istina, da. I za roditelje neke. Da. Da. Tako da, ono. Sad imaju i dvoje male dječice, slatke. Jednu malu kornjačicu. Imat ćemo i mi uskoro, ajde. I ti ćeš biti trudno uskoro. I ti ćeš biti trudnica. Ja ću biti tata. Kaj se moja bogica roditi? Da li će roditi curice ili dječka? Ali jedna se. A šta ako se dogodi da dođe na svijet dvojčici? Blizanke. Joj, ko će to odgajati? Blizanke, mogu da će odgajati.
Ko će to odgajat? Bratac i sestrica. Zapravo ne moraju biti čak blizanci, mogu biti bratac i sestrica samo. Joj, ko će to odgajat? Maturica i dečko. Tata, onim počneš temat. A? Ljudaki, mi se vidimo idućim videom. Sa kavicom. Tako je, mi se idemo malo posvetiti samom sebi i mi se vidimo u idućem videu. Da. Eto, Gordana će nam javiti idući video. Evo, vidimo se u sljedećem videu sa kavom. Sad ćemo još malo naše pivice, da živice popit. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao, ekipa. Ćao.